Šta se to čuje? Viljenaci pevaju pesmice da mi tu. Oh my god, begaju kurac odavde. I pozdrav svima ljudi, s vama je tu Ilija Petrović. Ako mi vidite, ne vidite, moram da ubrnem kameru, da upalim kameru. Ljudi, sada je tačno 3 ujutru, gledajte koliko ima, gledajte. 3 ujutru i 33. Ljudi, rešio sam da se vratim kod šumu. Jer moram da radim to, obećao sam na onom videu sa Milijom Petrovićem. Znate ono, idemo do reke sada, gledajte, ste spremni. Idemo do Viljenaci. Ajde, moram da obrnem kameru. Evo mi ljudi, vrati se. Znači ljudi, polazimo kroz ovdje deo. Neko kuće laje ljudi, ali... Znači zamerimo to, evo kontejner. Znači ljudi, došli smo da se idemo u šumu kod reke. Da vidimo da ima neki viljenaci. Viljenaci ljudi. Viljenaci. Ljudi, ako ovi video skupi, sad stvarno kažem, 10 lajka. O kakvi 10 lajka, to ću skupim odmah. Znači na svaki video imam 10 lajka. Znači ako ovi video skupi 20 lajka, ja odem opet kod ovu reku, ali u šumu sa bratom. Sa bratom Iljom, da. Znači, jedno ga neko kuće ljudi, možda će me napadne. Da se spremim da odbranu. Znači ljudi, ja ne znam šta ću da radim ljudi. Znači, dobro, prošlo kuću nećemo napadati tjedna. Ljudi, upravo sada dolazimo u koncu reke. Evo ga ljudi, gledajte. Znači, malo mi fali do reke, ja ne vidi reke, vidite. Reka ne šije. O my god, neki ja ovo dobro. To nije strašno. Ovo kuće me stalno prati, ljudi, ne znam što. Znači ljudi, evo je reka. Došli smo kod Viljenaci. Znači ljudi, ako ovi video skupi, a sam kažem. Daj se reka, znate što ću da radim. Vidi. Evo nas kod reke, upravo sada. Nadam se da će se dobro vidjeti ova kamera, da se dobro vidi ljudi. Nadam se da dobro vidite. Ti moram polako da idem, znači. Prvo se nalazim kod reke. Polako ljudi moram da idem. Mega ljudi, ja sam došao kod reke. Dobro neko kućava je. Spremno da bijem snage ko me napadne, ima meni. Pa znam će se preskočiti preko kraja. I uvijek je to da se ljudi. Nadam se da vidite sve. Upravo sam došao do reke. U 3:33 evo. Do reke sam stigao. Sad ću da čujemo da li ima neki viljenak. Viljenaci, viljenaci. Evo ljudi, reka. Evo ljudi, reka. Tu je šuma ljudi. Evo ljudi, da ne kažete da nisam došao kod reke. Ljudi, pa nije strašno, vidite. Mogu bi da tinem ovdje, na primjer, u 3:33. S Milijom gore, a? Možda ne svijem sami te šukenjem u gajci, znate mene. Znači ljudi, ne čuju se. Stani za da se ne čuje nešto. Jebem ti sunce, ljudi. Ljudi, upravo sad se čulo nešto. Znači, ukinjao sam se u gaće. A ja probam ljudi da ne moram neki kamen. Evo i ljudi, reka kod Viljenaci. Ljudi, šta je to bilo? Ljudi, neka magla! Ljudi, šta si našao? Ljudi, što se našao? Ne vidi me!